NATO širi laži o ruskoj agresiji. Ne planiramo invaziju, izjavila je Marija Zaharova. Nemačka ne može da obezbedi Kijevu još jedan sistem Patriot, nek pošalju saveznici. Kategoričan je ministar odbrane Boris Pistorius. Dmitri Peskov poručio da Sjedinjene Američke Države ne treba da brinu zbog ruskih brodova na Kubi. Traži se najbolji odgovor na nove sankcije. Jerevan povukao ambasadora u Belorusiji na konsultacije. Traži izvinjenje od Lukašenka. Amerika objavila Rusiji rat bez pravila, smatra Dmitri Medvedev. Перехожу к угрозам. Вы уничтожите свое ядерное оружие немедленно. Отказ подчиниться будет расцениваться как объявление войны. Вы это слышали? Я полагаю, вы шутите. Все, конец переговорам. Не спешите. Я объявляю войну. Вам, и вам, и вам, и вам, и вам, и вам тоже. Ядерный арсенал России способен 14 раз уничтожить каждую вашу страну. 15 раз Южную Корею, на всякий случай. И для этого... Я нажму эту кнопку. Конец света. Вы сошли с ума? У вас 3 минуты. Решайте. Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Jovan Romanić, ovo su aktuelnosti. Mnogi smatraju, mnogi u Rusiji i u mnogim drugim delovima sveta, smatraju da bi ovakav, videli ste u prilogu, trebao da bude novi ruski ministar odbrane. Da li bi zaista mogao da bude baš toliko oštar, toliko direktan i sa takvim namerama? Ostaje da se vidi. Razgovarat ćemo na tu temu sa gostima u studiju. Srbovan Radić, pukovnik, dobroveče. Dobroveče. Žarko Rakić, novinar, dobroveče. Dobroveče. I Saša Borović, analitičar, dobroveče. Dobroveče. Sad, da li će novi ministar odbrane zaista biti onakav, kako smo videli u prilogu, ili će biti malo racionalni, pa će početi sa nuklearnim vežbama i pripremama na tu temu Sivkov? Нестратегическое ядерное оружие предназначено для нанесения решительного поражения крупным группировкам войск, особо важным объектам, которые дезорганизуют действия войск противника, а также уничтожения наиболее опасных военных объектов, таких как боевые корабли, аэродромы тактической авиации, пусковые установки ракет различных классов и типов, систем противовоздушной обороны, а также предприятия военно-промышленного комплекса. Кроме этого, нестратегическое ядерное оружие в рамках Европы может решать и стратегические задачи путем уничтожения живой силы населения, попросту говоря, враждебных государств, и уничтожения его военно-промышленного и административно-политического потенциала. Нуклеарные вежбы. НАТО поячало в последнее время свою ратную риторику, mnogo nagoveštava napade ruske armije na Poljsku, na baltičke zemlje. Da li su ovakve nuklearne vežbe dovoljna opomena NATO paktu da pazi šta radi? Slušajte, ja ovo mogu da gledam samo sa nekoliko strana. Prva i osnovna stvar je da je Britanija, Irska, Evropska unija, pa sad i Amerika sa strane kubanskih voda opkoljena nuklearnim podmornicama i ovog trenutka se jedno veliko šahovsko polje dešava, ali sad već više to nije samo ono naoružanje koje smo imali priču s početka ili sredinom ovog rata i sukoba Trećeg svjetskog rata. Sada već imamo poziciju koja je već bila poznata u istoriji kada su se Amerikanci ukopavali, tražili sklonište i očekivali svako trenutka da će neko da neku raketu raspali po njima. Međutim, ovo je samo jedna velika igra, taktička igra. I dok te taktičke igre igraju i u svetu se svima tresu kolena, šta će uraditi Rusija, šta će uraditi Kina, Rusija potpuno opušteno organizuje BRICS olimpijadu. BRICS olimpijadu gde učestvuje 3000 sportista, gde je ogromna nagrada za pobednike, gde se potpuno postavljaju jedna nova sportska pravila. Tamo nema nebinarnih koji će trčati u donje vešo ženskom, a biti muško. Nema plivača koji će plivati malo muško, malo žensko. Tamo imamo jednu zdravu konkurenciju, jedan zdravi olimpijski duh. I taj duh prati sada, po mojim nekim obračunima, koliko sam izračunao, 1.400.000 ljudi koji su dali svoje sportske predstavnike. I nije samo to. Vi znate da je Crveni trg ima izloženo sve ono što je od NATO-a uzeo.
i što je preuzeo praktično. I sada deca sjajno igraju kockice tu ispred tih njihovih tenkova, opasnih onih nemačkih tenkova koji su svi plašili. Međutim, ima tu još jedna stvar. Jedna dobra stvar je da je dolar umro. Ne znam da li su ljudi obavešteni. Dolar je umro i opelo mu je u toku. Videli ste da je Rusija potpuno srušila berzu dolara, da je Kina se odriče dolara, da nije produžen ugovor posle 50 godina koliko je trajao Saudijskom Arabijom. I još jedna je vest, od 1. juna dolar se više ne štampa. Euro se više ne štampa. Štamparije su stale. To nagoveštava jednu novu eru o kojoj smo mi pričali još 2019. i 2020. godine, a to je uvođenje digitalne valute. Jer digitalna valuta je po sistemu, evo ti ništa i drži ga čvrsto, takav je i dolar. Ništa je šta stajalo iza njega, niti imao osnovu, niti imao postavku zlatnih poluga. I šta se još dešava? Dešava se da se sredinom 2025. godine uvodi takozvana viza za sve one koji nisu članovi Evropske unije i koji nisu u toj Evropske unije, a slava Bogu, Srbija nije. Te ćemo imati uvođenje vize, samo će se to zvati nekakva aplikacija koja ćemo mi popunjavati, gde nećemo smeti da trajemo duže od 90 dana u toj Evropskoj uniji. S jedne strane, s druge strane, još jedna stvar koja se događa paralelno iza svih ovih sada kulisa je i to da upozorim naše građane da sredinom 2025. godine, da bi ušli u Evropsku uniju, morat će ne samo da pokažu identifikaciju, nego će morati da imaju svoj ID pasoš. ID pasoš podrazumeva da smo vakcinisani svim vakcinama koje sada postoje i koje će tek da postoje, na primjer, protiv X virusa, koji još ne znamo da li će da postoji. I ta priča ne ide baš čisto ni u samoj Evropskoj uniji. Engleska već ima spremne te vakcine za virus koji ne postoji. Ali postoji borba, postoji otpor. Postoji otpor, kako ne. Nego ne znam da ste čuli, danas sam strašno raspoložen jer imam puno vesti da ispričam, da stiže novi virus, ali taj virus je uzrokovan novim klimatskim promenama. On se zove Danga virus. Danga virus prenose komarci, tigrsti, i oni kada ujedu, to je jedna groznica koja je strašna, trenutno u Evropi ogroman broj obolelih, to je Svetska zdravstvena organizacija objavila, jedan. Jedan je oboleo i to je jedna velika problematika Evropske unije. Tako da mi živimo u jednu društvu spektakla. I jer gledati sahranu dolara i gledati predsednika u pelenama i videti da u Americi bukti ogromna razlika između stanovništva, gde imate meksičke klanove, gde je Evropa opkoljena, gde imate baze u Iraku, u Siriji, u svim zemljama Afrike koji polako se gasi i nestaju, i Jemen, odnosno Huti, koji bez greške pogađaju brodove i potapaju, jer to su takozvani Srbi iz Bliskog istoka, mi moramo da obavestimo naš narod o još jednoj lepoj vesti, i evo završit ću s tim, da obavestim i da ih podsjetim da je Srbija 12. aprila 1999. godine u službenom glasniku objavila da je potpisala sa Belorusijom i Rusijom osnivanje BRICS-a. Ne znam koliko vaše ljudi znaju ili ne, BRICS osnivači su Srbija, Belorusija i Rusija. I kad čujem nekoga da mi kaže mi treba da budemo deo BRICS-a, ja shvatam da oni imaju jedno veliko neznanje i rupu u sećanju, da je Sloboda Milošević 12. aprila 1999. godine to potpisao u ime Savezne republike Jugoslavije. Sada će neko da skoči s onog strane ekrana da kaže, ali mi nismo Jugoslavija. Nismo, ali smo mi naslednici i pravni naslednici svega što je imala Savezna republika Jugoslavije. Tako da ja znam da momci iz Republike Srpske, u kojoj sam bio juče u Banja Luci, njih čak negde oko 400, učestvuju na takmičenjima u olimpijadi koju organizuje BRICS, odnosno Rusija, koja ima toliko sekiracija sad oko ovoga što se dešava oko nje, da ne zna šta će, pa morala da malo organizuje olimpijadu. I želim im svu sreću na učešću i da pokažu kakvi su Srbi, jer Republika Srbija je Srbija, kako god to neko naziva, prema tome oni su naši predstavnici. To su sve lepe vesti. Samo pozitivno. Ima jedna za Ukrajince, pa i za Zapad, loša vest, a to je sistem S-500 na teritoriji Krima. Čak i sam Budanov to potvrdio.
Що робиться? Ну, посилюється система протиповітряної оборони. Це цілком очевидно і зрозуміло. Найновіше зараз елементи С-500 з'явилися. Це, в принципі, дослідне застосування і буде. Ну, вони вже з'явились там. Керченський міст використовується? Так. Керченський міст завжди використовується і використовується. І допоки він є, він буде використовуватись. Те, що паром основні вантажі возяться, так, це правда, але ну, через міст теж проїжджають і особовий склад, перш за все. Вантажі менше, але особовий склад – це основний шлях. Допоки він ще існує. Проблеми за українця око система С-500, međutim, nije to jedini problem. Problema imaju mnogo, pogotovo na liniji fronta, da vidimo kakva je tu situacija. Izveštaj počinjemo sa Kupjanskog pravca, gde imamo velike udare ruske vojske po dubini ukrajinske teritorije. Na nekoliko mesta ukrajinska strana je pokušala da izvrši rotaciju trupa, ali je ruska artiljerija to sprečila. Posle oslobađanja Mesožarevke, ruske jedinice su nastavile napredovanje i uništile sva utvrđena mesta u okolini naselja. Bilo je nekoliko pokušaja postavljanja pontonskih mostova na reci Oskol, ali je ruska vojska to sprečila. Na severskom delu fronta imamo teritorijalna pomeranja. Ruske jedinice napreduju prema mestu Vijemka i nešto istočnije prema naselju Ivanodarivka. Veliki udari ruske vojske su na mestu Grigorijevka i Srebrijanka istočno od Belgorovke. Zadatak ruske komande jedinicama na terenu da polako zatvaraju obruč oko Severska se sprovodi u delo. Deo fronta kod Časov-Jara je trenutno miran što se tiče teritorijalnih pomeranja. Ukrajinski izvori javljaju da je u toku veliko pregrupisavanje ruskih jedinica. Izveštaji sa Avdejevskog dela fronta pokazuju veoma veliku aktivnost. Oslobodivši Novo Aleksandrovku, ruske jedinice su nastavile napredovanje zapadno od naselja. Između mesta Sokol i Novopokrovsk, koje su oslobođena, imali smo veliki džep u kome su ostale ukrajinske jedinice, ali je i on zatvoren i linija fronta je poravnata. Na delu ratišta kod Krasnogorovke nema teritorijalnih pomeranja, ali pristižu informacije da je Grigorijevka oslobođena u potpunosti. Videli smo u ovom pregledu situacije kako to trenutno izgleda. Šta vama deluje kao najveći problem Ukrajinaca u ovom trenutku kada je linija fronta u pitanju? Nedostatak obučenog i osposobljenog ljudstva, zatim naoružanja adekvatno da bi mogli da se suprotstave u vatrenom smislu ruskim snagama, kao i mobilizacijska zborišta da budu malo organizovanija, drugačija i efikasnija. Gde se to vidi, molim vas da pokažete, gde se ti... Svakako da se to vidi ponajviše u rejonu Harkova, sada trenutno, znači u severnom i severozapadnom delu. U ovome delu od Volčanska pa prema Harkovu, posebno se vidi na tom potezu gde su oni morali iz ovoga Donjeckog dela od Avdijevke da prebace njihovu 47. mehanizovanu brigadu, jedna od najefikasnijih, ali u toku njenog prebacivanja oni su naleteli na veoma efikasnu protivtenkovsku odbranu Rusa, odnosno njihovih specijalnih snaga koje su se ubacile u reon Izjuma. Nisu očekivali u tom reonu ruske snage. To je bio neki verovatno prednji odred koji imao zadatak da osmotri, dođe do određenih podataka i spreči njihovo prebacivanje organizovano. To je jedina jedinica koja je odavde iz ovoga reona morala da se prebacuje kad su počela ova demonstrativna dejstva, jer je jedina mogla i da odgovori u tom smislu, znači i u manevarskom i u vatrenom smislu. Šta su doživjeli i kako, videli smo. Uglavnom, negde oko 20 i nešto brigada iz Zaporoškog dela je i Donjeckog, pogotovo Severno-Donjeckog, je prebačeno prema Harkovskom pravcu, odnosno prema Volčansku i Sumiju. Na tom potezu sada imamo, recimo, razvučene ukrajinske snage negde oko jedne armijske grupacije, dok sa druge strane Rusu tu na tom potezu i odnosno na tim pravcima uveli negde oko 20.000 njihovih brojčano gledano jedinica, s tim da glavnina njihovih jedinica naravno je u severnom delu Belgoroda i ostalih komunikacijskih pravaca koji izvode od Moskve. Kako vidite ova dejstva trenutno što se dešavaju oko Časovog jara, oko na Avdejevskom pravcu, o Čeretino? Da li je to jedan od ključnih trenutaka trenutno ili još uvijek čekamo? Svakako, interesantan je naravno Časov jar, jer njegovim padom otvara se, od Časovog jara otvara se
Slavjanski, Kramatorski put preko Izjuma direktno ka Harkovu. Šta je cilj na ovome pravcu? Jeste slabljenje ukrajinskih snaga i razbijanje njihove odbrane sa neke polukružne osnovice i stvaranja uslova da uvođenjem kasnije, po mom mišljenju, glavnih snaga uz prethodno strategijsko, kako da kažem, izviđanje kompletnog prostora i njegove pripreme za eventualnu, recimo, kopreno-vazdušnu operaciju koja bi usledila u nekom narednom periodu. Po mom mišljenju, to bi imalo neku logiku. Znači, kada govorimo o ovom strategijskom čišćenju teritorije protivnika, onda podrazumevamo, znači, rušenje svih saobraćajnih čvorova, mostova, puteva, pogotovo onih objekata koji su značajni za smeštaj njihovih jedinica, kao što su artiljerijsko-raketne, vazduhoplovne i druge snage, onemogućavanje, recimo, mobilizacijskih zborišta da rade, da prikupljaju jedinice i dovode u očekujuće reone i tako dalje. Cidem da se... Zamolim vas da prokomentarišete dva pravca koja su još uvijek zaista nejasna i mnogi analitičari u ovom trenutku spekulišu šta se dešava. To je prodiranje ruske vojske uz samu reku prema Zaporožju, jedna, i drugo je forsiranje Dnjepra, odnosno ostrva u pravcu Hersona. Tako je. Ako pogledamo samo šta se dešava na ovom pravcu koji ste vi pomenuli, ruske snage namjerno posjedaju određena ostrva i ostale elemente zemlje, recimo površine na koje mogu da stacioniraju svoje jedinice baš u ovome delu sa ciljem da bi doveli ukrajinske snage u određeno okruženje, jer oni su, ne zaboravite, sa svojim snagama već su na ovom potezu i prema Ugljadaru, sve su, računajući i Avdijevski deo, dakle, oni pružaju otpor na ovom pravcu, ali sada su u vrlo teškom taktičkom položaju zato što im Rusi ulaze sa boka i spajaju se sa njihovim snagama koje iz pravca Časovog jara. Časov jar je već napola pao, osvojen je bukvalno, oni visovi gore negde 200-250 metara, još se vode određene borbe, međutim, on je okružen. Dakle, vi sad kažete da Ukrajinci imaju odbranu na ovoj liniji, ali nemaju drugu i treću zonu, odnosno iza leđa nema ništa. Oni nemaju rezerve bukvalno. Ako Rusi bilo gde prođu iza leđa, to je problem. Tako je, njima je problem. Dakle, Rusija sada sa dalekometnom artiljerijom i avijacijom i snagama koje baziraju u Azovskom, odnosno u Crnom moru, dejstvuju prema Dnjepropetrovsku, Krivom rogu, Nikopolju, Nikolajevu, Odesu, zatvaraju kompletan ovaj zaliv Odese sa ciljem da se odseku ukrajinske snage koje nameravaju, recimo, da ugroze ovaj naftovod i gasovod koji ide, koji je turski tok, kao i sve ostalo. Dakle, Rusi nemaju dovoljno, naravno, snaga da zatvore kompletan ovaj prostor, ali ga oni kontrolišu sa vazdušnim i vazdušno-kopnenim snagama, a ovaj deo u vatrenom smislu, veoma velikom vatrenom moći oni kontrolišu i ne dozvoljavaju bilo kakve dublje prodore ukrajinskim snagama koje su na ovom delu, pogotovo Zaporoškog dela i Donjeckog dela, oslabljene. Da vidimo da li će možda nešto uspeti da promeni nova pomoć koju je najavio ovaj put Pistorius Ukrajincima. Nisu u pitanju sistemi, već dronovi. Da vidimo tačno o čemu se radi. Alle Möglichkeiten auszuschöpfen, den Bereich Luftverteidigung, auf den es mehr denn je ankommt, weiter zu stärken. Wir unterstützen aber auch weiter im Bereich Drohnen, ebenfalls ein wichtiges Feld, auf dem wir gemeinsam noch mehr tun können. Wir werden konkret mehrere tausend Kampfdrohnen liefern. Und ich habe bei da li borbeni sistemi, da li dronovi, da li avioni F-16, šta god od toga bude isporučeno, ništa od svih tih oružja neće dovesti do eskalacije, kaže Stoltenberg. But I welcome that allies have reduced or loosened the restrictions on the use of weapons also against the military targets inside Russia. According to international law, Ukraine has the right for self-defense, and the right of self-defense includes also striking legitimate military targets on the territory of the aggressor, Russia. If they were not able to do so, then we would actually ask them to try to defend themselves, uphold the right of self-defense with one hand tied on their back. Self-defense is not escalation.
self-defense is a right enshrined in the UN Charter, and we have the right to help Ukraine uphold the right, and by doing that, NATO allies don't become party to the conflict. U toj samoodbrani koju NATO pakt tako zdušno isporučuje svakodnevno, Nemačka je ostala bez sistema i Pistorius rekao da više nema PO sistema koje može da isporuči Ukrajincima. Priča o F-16 ne da je krenula, nego je bukvalno licitiranje dana kada će da dođu u Ukrajinu. Koliko svaki od tih koraka vodi ka dalje eskalaciji s obzirom da su mnogi na ruskoj strani obećali adekvatan odgovor ovaj put? Ja više ne znam ko je poredovao priča o isporuci nekih novih vrsta oružja koje će da promene tok rata u Ukrajini. Pričali smo malo pre o čuvenim leopardima. Oni će da promene. Pa na početku tako sukoba je bila priča da im trebaju obučene snage, pa su krenuli plaćenici tako na hiljade plaćenika, pa sad se ispostavlja to. Ništa od svega nije moglo da promeni tok rata. Tako da i sad i ovo. Znači, ako neko misli da 30-ak ili već koliko F-16 može da dramatično poboljša situaciju na frontu za Ukrajinu, onda je to potpuno amaterski, potpuno, ja mislim, van svih rezona. Tako da vidim, oni sad širi priču i to je meni veoma interesantno na koji način. Sad imate zahteve da se ukrajinski vazdušni prostor brani iz zemalja članica NATO. Ali pri tome, malo pre smo čuli priču o tome kako NATO stoji iza svega, međutim, tu moramo da budemo precizni. Nisu sve države članice NATO-a potpuno u tom jedinstvenom frontu protiv Ruske federacije. Imamo ozbiljne iskakanja. Ovo što se događa sa Nemačkom, to je posledica jedno tri decenije neulaganja u Bundeswehr i raznih eksperimenata od prvo tako ukidanja obaveznog vojnog roka, pa uvođenje plaćene armije, pa onda budžet za Bundeswehr je stalno smanjivan. Znate, vi ste imali situaciju pre 10 godina kad su nemačke vazdušne snage bile primorane da čerupaju svoje avione kako bi popravljali druge avione. Znači, to je, mislim, to oni zovu kanibalizam u vojnom rečniku, tako, neka vrsta kanibalizma, ali zaista je strašno. I kad vidimo ovoga gospodina Pistoriusa kako priča, znate, on je u sadašnjem nemačkom kabinetu, znači u vladi, jedini čovjek koji je služio vojni rok. I on jedini ima pojma o tome šta priča, odnosno šta to zapravo gleda. Ne bih hteo da nikoga uvredim, ali posebno ne ženske rode, ali dva eksperimenta sa ženskim ministrem odbrane su bili katastrofalni. Od kojih jedna, gospođa von der Leyen, tako bila je lična prijateljica tadašnje kancelarke, pa su brzo shvatili da to ne vodi ničemu. Znate, bilo je tako smešnih situacija. Vojnici Bundeswehra kreću na vojne vežbe na sever Norveške, a idu sa letnjom opremom. Znate, gore čak i kad je drugačije, tako godišnje doba, ne možete to tako jednostavno ispostaviti da nema vojne opreme, odnosno da i tamo postoji korupcija, postoje razne vrste, tako, manipulacija, prevara. Tako da, možete misliti koliko je Nemačko to imala patriot sistema, ako sad više nema ni jedan da isporuči Ukrajini, mislim. Znači, oni se nisu uopšte bavili pitanjem odbrane. I onda kad se pojavio američki predsjednik i rekao morate da platite vašu bezbednost, jer tako, onda se digla huka i motika protiv njega, jer su Nemci navikli troše novac na neke druge stvari kako bi pravili državu blagostanja. A armija, ulaganje u armiju, nije uticaj na standard, nego je trošak. To tako se gleda grubo. Tako da, ta priča o nekom čudesnom oružju koje će da promeni tok rata u Ukrajini za ove, koliko, 2,5 godine već je tako, uvek se pokazala kao priča o pretnji praznom puškom. Tako da, još ćemo mi toga doživjeti. A najviše mi je interesantan ovaj odlazeći generalni sekretar NATO. On je toliko sad postao ratoboran pri kraju da očekujem da i on obuče neku maskernu uniformu kao Zelenski i da krene da nam priča, mislim, o mogućnostima NATO. Ali priče koje zaista pričaju u poslednje vreme, mnogi više ne veruju, ali ipak saslušaju, verovatno, iz pristojnosti. Jedna od takvih priča, Lloyd Austin. And Ukraine's defenders have inflicted staggering losses
on the Russians invaded, on the Russian invaders. Since Putin's full-scale invasion in February 2022, at least 350,000 Russian troops have been killed or wounded. Pravi gubitnik u celoj priči od samog početka je prepoznat, nalazi se na zapadu i malo pre rečeno na toj šahovskoj tabli se možda to najbolje i vidi. Stariков на ту тему. Друзья, начинаем очередное занятие в рамках школы геополитики. Мы продолжаем с вами изучение одного из выдающихся или ведущих американских геополитиков и мыслителей Збигнева Бжезинского. Книга состоит из двух книг. «Выбор. Стратегический взгляд» – это две разные книги, объединенные в одной. Мы с вами читали в прошлый раз книгу «Выбор», а теперь будем изучать книгу «Стратегический взгляд». Значит, между ними 10 лет. И взгляды Бжезинского, надо сказать, не то чтобы сильно изменяются, но дрейфуют. Если в первой книге он говорит о кризисе Соединенных Штатов Америки, о двойственности положения Америки как сверхдержавы, с одной стороны, это национальное государство, обращенное на себя внутрь, а с другой стороны, это сверхдержава, которая должна заниматься обеспечением безопасности по всей планете, в том числе и своей. И вот эта вот разница в подходах и может составить для Соединенных Штатов проблему. Но кроме Соединенных Штатов Америки никто эту проблему решать не может, писал Бжезинский в своей книге. То есть это как бы, знаете, есть проблемы, но их надо решать, но кроме нас решать их некому. Вот примерно такой посыл. А во второй книге, написанной в 2011 году, ситуация Бжезинским рисуется совершенно иная. Я думаю, дорогие друзья, вы часто в наших эфирах уже слышали, это стало общим местом, что Запад слабеет. Может быть, кто-то думает, что это выдумываем мы. Вот мы открываем книгу Збигнева Бжезинского. Часть первая. Она называется «Угасающий Запад». Старико, вот вспомни Бжезинского и его предвидения, которые еще тогда говорили о паду Запада и о том, что Запад начинает да се губи. Međutim, i u tom gubitku izgleda počinje da gubi i kompas, da više nema granice ni u tim nekim neistinama, ni u tim nekim pričama, ni u nekim manipulacijama. Zaista već postaje u neku ruku, u nekim izjavama, čak i smešno. Pa dobro, zato što vaši gledalci, vaše emisije sigurno su videli Bajdena u Francuskoj, gde ne znam da li je pošao ili je došao, da li je krenuo ili se okrenuo. Podsjeti me na ovo, kreni, promeni. Ali je potpuno pogubljen čovek koji drži palac na crvenom dugmetu kao Simpsonovima, da li će da ispali raketu i neće. I sve više to liči na te Simpsonove priče. Znate kako, Amerika je jedna bolesna tvorevina, ekonomski bolesna tvorevina koja je lek nalazila u krvi drugih zemalja, u krvovim ratovima, građanskim ratovima, izmišljajući konstantno krize, izbjegavajući nešto što je veoma bolno, a to je reforma njihove ekonomskog sistema. E sad, taj ekonomski sistem više ne može ni da ima nikakvu reformu, jer je on potpuno u kolapsu. I ono što, i plus, ne sa, pazite, ne samo da je u kolapsu, nego su im došle nuklearne podmornice ruske koje se nalaze na 80 km od njihovih obala. I planiraju vežbu. I planiraju vežbu. Pa da ne pričamo šta je sa Južnom Amerikom. Pa ste vidi tamo koliko su oni tek spremni koji se nalaze u njihovom dvorištu. Ili da ne pričamo o Meksiku i Teksasu. Znači, vrlo je tu osjetljivo. Ja Ameriku vidim kao jednog bolesnika, mislim se stvarno na fizički ovako osobu jednu bolesnika. Znate, imate one ljudi koji imaju strašan imunitet, jako telo i teško umiru. Muče se, jako se muče, nikako da ih Bog uzme. E to vam je sada Amerika. Znači, oni imaju taj imunitet, imaju tu snagu, imaju tu nuklearnu snagu, imaju vojsku, nemamo da se zavaravamo, oni imaju jake baze još uvek koje se nalaze svuda. Ali evo, samo da vaše gledalce prebacim jedan film. Zamislite da je Ukrajina Kosovo, a da je Srbija Rusija. I da, na primjer, NATO tada naoružavao Šiptare kao što sada naoružavaju Ukrajinu. I postavlja se pitanje zašto to tada nisu radili tako? Zašto su bombardovali jednu Srbiju? Zašto tolika sila, moćna, tako velika i jaka, je bombardovala jednu tako slabu Srbiju?
šta su Srbi radili? Crtali sebi mete, igrali na ovim mostovima, pravili koncerte, pevali pesmu Billu Clintonu i ovoj njegovoj koja je bila ispod stola više nego što je bila na stolu. I sada imamo potpuno obrnutu situaciju. Sad imamo situaciju gde se svi nešto kao sklanjaju, naoružavaju nekakve Ukrajince, ne sme niko da napadne tu veliku Rusiju. Zašto? Zašto? Zato što su toliko svojom nesposobnošću uspeli da ujedine zemlje koje je nemoguće bilo ujediniti. Ja zato želim da ovo što duže traje. Jer što duže traje, mi ćemo postajati sve veći i veći. Mislim, mi, ovi normalni, hoću da kažem, gde će, na primjer, videli ste u Gruziji da je zabranjena nevladine organizacije, da su zabranjene LGBT organizacije, da je zabranjena indoktrinacija, da je najstrožije... Nisu, nevladine organizacije nisu zabranjene, ali mora da bude jasno ko ih financira. Pa to je to. Nije kao kod nas, što imaš 23.000 nevladinih organizacija, svi znamo ko ih financira, ali to ne sme da se zna. Pa evo, hajde da nabravimo mi neke ovde, pa mada smo pričali o njima, ali ne moram, ajde. Držimo se. Ne moram, se držimo te teme. Ali sve je to jedan krvni sud, sve je to povezan. Sve je to jedno te ista priča. Ili, sad da ne odem previše od ove teme, ali šta je poenta? Ovde ništa nije kao što izgleda. Jer da je sve kao što izgleda, bilo bi kad uzmete more ovako u ruku, bilo bi ono plavo i dalje u rukama, ali nije. Podsjetit ću vas na jednu istorijsku činjenicu, a to je da je 1969. godine, u martu, Kina napala Rusiju. Taj rat je trajao kratko. Ali Rusija nije zaboravila da Kina ima ozbiljne pretenzije na ruske teritorije. Nemojte zaboraviti da imamo Indiju i Pakistan. Svi su oni sada deo toga BRICS-a. Ali vidite, svi su se oni sada ujedinili. Jer je osnova je interes. Kina ima problem sa... Ili zaštita. Ili zaštita. Jedni drugima čuvaju leđe. No. I šta smo, i kako sad, vi ste lepo sad ovo pokazali. Ja verujem, baš bih i volao da vas pitam sad i uživo. Ja imam utisak i osjećaj da Rusija će vrlo brzo imati sukob zapravo na Crnom moru. Da će tu prvi sukob sa NATO-om biti na Crnom moru. Jer će morati da zauzme i da dođe do izlaska na Dunav. Jer ona mora da zatvori njima luke da oni više nemaju prilaz tamo. I da će glavni rat zapravo se odvijati na moru. I opet, naravno, nažalost, s pravoslavnim Bugarima, pravoslavnim Rumunima, jer je uvek u interesu da se pravoslavci između sebe ubijaju. Nadam se da će se dozvati pameti. Iako je tolika medijska blokada tamo, iako je toliko ne možete da dobijete te informacije, ali kao što si ti rekao na početku emisije, sve više je onih koji shvataju šta radi Izrael, šta radi Amerika i koliko je bilo bitno Amerikancima da pre izbora u Americi gurnu Evropsku uniju u rat sa Rusijom. Da, da, mnogo je problema, mnogo je tih nejasnoća. Samo se postavlja pitanje trenutno, da li Zelenski shvata u kolikom je on problem? Большая игра. Сегодня в Берлине проходит так называемая конференция по восстановлению Украины, и там западные доноры и киевский режим на самом деле делят шкуру неубитого медведя. Значит, там уже на этой конференции выступил канцлер Германии Шольц, глава Еврокомиссии фон дер Ляйен, естественно, Зеленский уже тоже выступил. Но вот тут произошла проблема. Скандал разразился прямо накануне этой конференции, потому что в отставку ушел один из главных любимчиков Запада в киевском режиме Мустафа Наем, который возглавлял агентство по восстановлению и развитию инфраструктуры Украины. Он должен был участвовать в этой конференции, его туда премьер-министр Шмыгаль не пустил. Ну и, в общем, после этого Наем ушел в отставку. Это тот самый Наем, который, кстати, первый призвал к Евромайдану 13-го года. Именно он был поджигателем вот этого самого госпереворота. Первым, по крайней мере. Ну и это все наложилось на недавнюю отставку еще одного любимчика Запада на Украине, Александра Курбакова, бывшего министра инфраструктуры. Значит, ну и вот западные издания, ведущие западные издания пишут, что Запад очень недоволен подобным поведением Зеленского и не понимают, почему они убирают именно тех людей, которых Запад больше всего любит. Вот давайте послушаем, что на этот счет пишет Financial Times.
Уход главы Государственного агентства Украины по восстановлению и развитию инфраструктуры Мустафы Найема – последний в череде кадровых перестановок в Киеве, которые пошатнули доверие западных партнеров к правительству президента Владимира Зеленского и вызвали раздражение у некоторых украинских чиновников. Наиболее возмущены посол Германии, заместитель постпреда ЕС на Украине и посол США. 6 украинских и западных чиновников сообщили Financial Times, что серия увольнений, отставок и перестановок в правительстве, проведенных Зеленским в последние месяцы, вызвали напряженность в отношениях между Киевом и западными партнерами, спонсирующими оборону и восстановление Украины. Дипломаты из стран Большой Семерки, а также действующие члены украинского правительства, выразили разочарование в связи с внутренними разногласиями и разладом, которые, по их мнению, раздирают администрацию Зеленского в критический период войны. Что вы по этому поводу думаете, Николай Викторович? Ну, во-первых, мне кажется, что Мустафа Найем не в смысле своих человеческих качеств, а в смысле занимаемого положения уникален. Это не просто любимчик Запада, это тот рупор, через который Запад призвал людей прийти с веселым настроением, как там даже, с чаем и хорошее настроение. Да, чай и хорошее настроение. Это он в Фейсбуке написал, как раз вот призвав к Евромайдану. Это организатор государственного переворота на Украине, но только его внешняя форма, лицо. И поэтому его положение всегда было особенным. И вдруг мы видим конфликт между ним и Зеленским, в результате чего, это тоже важно, Мустафа Найем уходит в отставку, а не Зеленский его увольняет. И из этой публикации Financial Times мы вдруг выясняем, что, оказывается, Запад, у него есть какие-то еще другие представители в украинском правительстве. То есть это не клуб единомышленников, который борется против российской агрессии и все то, что они нам говорят. Оказывается, есть разные степени влияния люди, находящиеся у руководства украинского государства. Давайте к этому добавим еще одну черную метку, потому что уход, отставка Найема должна восприниматься как сигнал со стороны не Найема, а тем, кто стоит за ним, Зеленскому. Я имею в виду посылку со стороны Австралии на конференцию министра по делам страхования инвалидов. Да. А глава Австралии – это на британский король. Конференцию в Швейцарии вы имеете. Конечно, на эту провалившуюся заранее швейцарскую конференцию. Поэтому перед нами, на мой взгляд, целая серия черных меток, которые хозяева Зеленского ему отправляют. Это уже не просто намеки, это прямая констатация факта. Ну, не зря, собственно, Владимир Путин говорил недавно, что Запад спишет Зеленского, что это неизбежно, что они его какое-то время еще поддержат, а потом неизбежно они его спишут, и это, скорее всего, будет угрожать ему, собственно, физическим устранением, потому что Запад хочет иметь Украину в непосредственном управлении, да, чтобы Украина управлялась прямой колониальной администрацией, а тут, значит, главарь киевской хунты, видимо, претендует на какой-то дополнительный бюджет и говорит о том, что а вот я тоже хочу что-то сказать и тоже хочу что-то получить с тех денег, которые Запад Украине дает. НАТО шири лажи о русской агрессии. Не планируем инвазию, изъявила Мария Захарова. Немачка не может обезбедить Киеву еще один систем Патриот, нек пошалю савезници. Категоричен е министр отбране Борис Писториус. Дмитрий Песков поручио да Сједињене Америчке Државе не треба да брину због руских бродова на Кубе. Тражи се најбољи одговор на нове санкције. Јереван повуко амбасадора у Белорусији на консултације. Тражи извињење од Лукашенка. Америка објавила Русији рад без правила, сматра Дмитрий Медведев. Зеленски јесте у проблему, али у тај проблем је увукао и Украину, у тај проблем изгледа увукао и НАТО пакт. Господин Боровић је мало пре споменуо један од великих проблема у којим би могао да учествује НАТО пакт, а то је Црно море, Одеса, излаз на Дунав. Колико је тај стратешки битна територија заиста толико битна да би НАТО пакт могао да ратује за њу? Ево, кренемо редом. Ovih dana NATO pakt vrši pregrupisavanje većih njegovih kako plovnih, tako i vazduhoplovnih kopnenih trupa. To je očigledno pogotovo iz pravca Španije, Portugalije, pa prema Italiji, Grčkoj i od Turske ovaj deo prema Bugarskoj i Rumuniji. Sa kojim ciljem? Sa ciljem na ovom južnoevropskom vojištu da stabilizuju situaciju jer im Turska stalno iskače. Iskače im i deo Grčke kako opozicije, tako i vlade iz njihove kontrole.
Formirali su nekoliko novih vojnih baza, ne bi sad o njima govorio. Služe im isključivo za brzo pregrupisavanje i prebacivanje trupa za koje oni smatraju da moraju da izbiju prema Rusiji, odnosno prema ovome delu o čemu priča uvaženi gospodin Borojević. Ali ja lično smatram da za sada u samom Sredozemlju neće doći do sukoba, direktnog sukoba NATO-a i Ruske federacije. Zašto? Mislim da sada je prioritet NATO-a da poveže ovaj severni deo njegovih trupa i jedinica u novim ovim zemljama gore, Švedskoj, Norveškoj, Finskoj, koje su sada uzeli i prihvatili NATO. Zašto oni njih prihvatili NATO? Ono što se u budućnosti gleda, epicentar, neće samo biti Baltik i sukob u Baltičkom delu gdje bi oni mogli da napadnu iz više pravaca Kaliningradsku oblast, vi sami znate o čemu je reč, nego je u pitanju Grenland, odnosno ovaj severni deo bukvalno zemljine kugle. Dakle, ako mi pogledamo na tom prostoru koji je negdje oko 26-27 miliona kvadratnih kilometara, računajući nekoliko mora i Barencovo i Norveško i tako dalje i tako dalje, tu je i deo ovaj koji pripada Kanadi, onda vidimo da je njima krajnji cilj da ovladaju sa tim prostorom, zato su ove zemlje i ubacili ovdje da bi mogli parirati Ruskoj federaciji, znate, na tim pravcima, da bi mogli da iz tog prostora danas sutra eksploatišu rudna bogatstva, naftu, gaz, jer je to nešto što je neistraženo. To ne može ići bez sukoba, sigurno, zato što sukob je interesa. Ovo sada konkretno što nije govori... Nije samo sukob interesa, izvinjavam se, nego stvari u tome što Rusija polaže pravo na to, na taj deo. Ali ko pita Rusiju na što ona polaže pravo? Mi možemo da polažemo pravo na što hoćemo, ali ona je neko ko ide sa pozicije sile. Kao što je to uvaženi kolega rekao, recimo Sjedinjene Američke Države vode za sobom čitavu volumentu onih po njima samo izuzetnih na ovoj planeti koji imaju pravo da odlučuju o životu i smrti, o pravima. Pa evo i ovog momenta digresija jedna, drže nam predavanje iz Bosne i Hercegovine, odnosno za Republiku Srpsku, šta mi treba da radimo i zašto je ovaj sve srpski sabor ovde takav ili onakav da je usmeren protiv Daytona. Ali se vraćam samo na ovo. U crnomorskom delu vojišta ovde može da se odigra jedna bitka pod uslovom da Rusi odluče da potpuno zatvore i spreče bilo kakav izlazak Ukrajine na Crno more. Tada, tog momenta, vi imate veoma ozbiljne sukobe na ovome delu gde će biti tučen i Kijev i sve do Uman i dalje naviše gore će ovaj deo biti odsečen skroz. Imaćete ovaj prostor koji će biti tučen, okružen sa svih strana i jednostavno ukrajinske snage će biti dovedene ili u poziciju da se predaju ili u poziciju da potpišu mirovni sporazum onako kako to Rusija traži. Dakle, vi imate danas jedan ozbiljan problem u svetu, a to je nedostatak stvarnih ovih informacija. Prvo, istina šta strada kad počne rat, vi to znate, strada istina. Dakle, ruske snage, ja ne stojim ni za jedni ni za drugi, ali kao vojnik gledam, ruske snage još nisu uvedene glavne. Ovo su sve pomoćne snage. Oni tek sa glavnim snagama iz pravca Rostova ili iz ovog voronješkog dela imaju negde oko 20.000 oklopno mehanizovanih elemenata, bolje rečeno tenkova i transportera. Zamislite sad sa avijacijom strateškom, artiljerijom, raketnim sistemima. Oni su sada ovih dana uvežbavaju recimo samo korišćenje dela Iskandera M1. I to kako u vazduhoplovnoj komponenti, tako i u pomorskoj i kopnenoj. Uvežbavaju onaj ne strateški, nego, ajde da kažemo, taktički nivo korištenja nuklearnih sredstava. Ali ja bih podsjetio vaše gledaoce da artiljerija kojom Rusi raspolažu od Uste, None, šta ja znam, sve, imaju svaka od njih u projektilima, bukvalno vam je to kao jedan oblik nuklearnog oružja od 0,5 pa do nekih 2,5 kilotona. Dakle, ubojna sredstva su jako velika, hiperbarične i ove bombe, vidjeli ste, pa klizne bombe su im sada Ukrajincima najveći problem. Ja bih voleo da u Ukrajini konačno shvate da ne trebaju da nastavljaju ovakva borbena dejstva protiv njihove braće. Oni su braća. Po svim pitanjima gledano, trebalo bi da se nađe rešenje, ali gde god se tuđin uključi, što je rekao i naš predsjednik,
Videli ste, da nas puste na ovom prostoru Balkana, da mi sami rešimo između sebe, vrlo brzo bismo se dogovorili i sa Albancima, i sa Bošnjacima, odnosno muslimanima, i sa Hrvatima, sa svima bi se dogovorili. Sa nekima, sa nekima bi se dogovorili, sigurno. Kada pričamo o promjenama, ko je u kolikom problemu, da li možda bude dogovora ili ne, pitanje je šta menjaju izbori u Evropi. Вот так под шумок, под создание атмосферы ненависти к любой оппозиции, да, ну, все, альтернатива для Германии – ультраправо. И чихать на то, что они не имеют никакого отношения к нацистской или правой идеологии, да. Но мы же видим, что партия, блок, значит, Урсулы фон дер Ляйен набрал голоса и является абсолютным лидером в этом самом Европарламенте в будущем. То есть, да, действительно, в некоторых странах происходят серьезные изменения. Некоторые страны, в частности в Германии, часть регионов тех или иных стран показывают, что им надоела политика истеблишмента, как это было и на предыдущих выборах на самом-то деле. То есть, есть определенные категории населения, которые призывают к тому, чтобы уже заключать мир с Россией, возвращать ситуацию к нормальности, не переходить ту черту, за которой начинается мировая война и ядерный конфликт, это факт. Но сказать, что это какие-то тектонические сдвиги, за которыми мы увидим ну, просто резкое там, поправение, полевение, изменение позиции Европарламента или там, элит европейских, конечно, нельзя. Svaki izbori donose neke promjene i ove u Evropskoj uniji su doneli određene promjene, ali se postavlja pitanje, bar u Rusiji postavlja to pitanje, kakvu korist oni imaju od tih promjena, odnosno Rusiji? Na dani konkretni moment to prosto prijatno. На данный конкретный момент, с того, что победили правые на выборах в Европарламент, мы ничего особо не поимеем. Так мы это можем рассматривать как некая приятная нам тенденция, которая, может быть, через 4-5-6 лет выйдет в нужное нам направление. Но пока что на данный конкретный момент мы имеем президента русофоба Макрона, канцлера Олафа Шольца, который ничего не может сделать. И дальше по списку. Он, например, всеми силами сопротивляется. Даже если, предположим, по каким-то странным причинам вдруг на парламентских выборах во Франции Марин Ле Пен получит большинство, не случится, мало ли, все бывает. Даже в этом случае внешнеполитический курс Франции не изменится. Должно пройти еще время, должны пройти электоральные процессы. Должны победить правые и ультраправые на реальных выборах внутри страны на пост главы государства. Вот тогда для нас что-то изменится. То есть, у меня другое объяснение. Ну. Сейчас те антироссийские силы, как бы, они пусть чуть поменьше, но они в любом случае сохранили свои лидирующие позиции. Я вообще не вижу никакого повода для радости. Они сформировали сейчас Европарламент. Сейчас будет сформирован Еврокомиссия, Евросовет. Опять же, понятно из кого и понятно с какими настроениями. И, соответственно, они ничем не ограничены в данном случае. Им не нужно там все. Выборы прошли, они получили власть. Себя победителем. Конечно, они будут делать. Естественно, те там ультраправые или скептики или там популисты, они, конечно, будут какие-то голоса свои подавать. Но вот мы смотрим, Франция там, ну я понимаю, что мы отдельно еще там подробнее говорим, можем, просто да. Мы смотрим, да, Франция, да. Германия тоже вот, радуемся. Ну, во-первых, ну я потом дам подробный анализ, почему там мы неправильно на самом деле на эти оценки смотрим. Но в общем и целом, да, там АДГ порадуемся за них там 15%. Да, среди молодежи они вообще 17%. Да, там союз этой Сары наши замечательные 6%. Но это же мало. Очень хорошие результаты и у альтернативы, и у Сары Вагенкнехт партии, то есть и у как бы крайне правых, и у, я не назову партию Сары левой, но тем не менее это прорусская партия. Это земли все, которые отделяют, так сказать, Европу центральную от Польши. То есть по ней пойдут поставки вооружений. Для нас это довольно интересно. Как только опубликован результат этих выборов, совершенно ясно становится, что представитель этих партий получит большую трибуну через социальные медиа. Через... Ну что, они заблокируют это, что ли? По крайней мере, я лично ожидаю довольно сильного, так сказать, роста вот такого антивоенного движения. Ой, на Виталий востоке Ильич, Германии. Помните, как вот... Раскручивается все дальше и дальше маховик новой холодной войны между Западом и Россией. И у нас есть люди, которые рассчитывают, что в отличие от прошлой холодной войны, американские и европейские элиты, настроенные против России, вот просто возьмут и отдадут. Вот есть демократический процесс,
французы проголосуют за пророссийские партии. Вот придет какой-нибудь пророссийский президент, когда-нибудь, не сейчас, позже, во Франции или в Германии, канцлер новый будет пророссийский, и прекратит участие своих, своей страны. Ну, дай ответить. В этом так не бывает. Советский Союз на протяжении 40 лет пытался оторвать Европу, если не оторвать Европу от США, то хотя бы уменьшить зависимость европейских элит и Европы от Соединенных Штатов. И практически ничего не вышло. Там были и компартии просоветские, и еврокоммунисты, кого там только не было. Что-то удавалось сделать. Но когда европейцы шли на какие-то договоренности с Советским Союзом, например, та же политика, восточная политика Вилли Брандта, тогда, когда Соединенные Штаты давали на это добро. Kažu, ništa se neće promeniti s ovim izborima u Evropskoj uniji. Ako se ništa ne promeni, a odnos snaga je ovakav kakav su izbori pokazali, da li je onda Evropska unija u mnogo većem problemu, da ne spominjem baš svaki put, građanski rat? Pa sad ne bih mogao se složim da se ništa neće promeniti, ali je činjenica da su možda bila očekivanja da će zagovornici ratne opcije, kada govorimo o Ukrajini, da će da možda izgube pozicije u Evropskom parlamentu, ali to se nije dogodilo. Znate, desnica je tamo zadržala svoje pozicije, a oni su ekstremni zastupnici ratne opcije. Tako da, ali desilo se nešto veoma čudno. Do sad smo uvijek imali da su se nacionalne slike prebacivale na evropski nivo, odnosno na Evropski parlament. Sad prvi put imamo da je to iz Evrope se vratilo kao bumerang članicama Evropske unije, govorimo pre svega Francuskoj i Nemačkoj, i da imamo tu situaciju da, znači, politički potres koji su nastali su rezultat glasanja za Evropski parlament, a ne za Bundestag ili Francuski parlament. I to je sad veoma čudna situacija na koju, ja koliko vidim, vodeći državnici Evropske unije nisu bili spremni. I vidimo kako je to izgledalo kad gledamo Francusku i Nemačku. Znači, pomalo histerična odluka francuskog predsjednika da raspusti skupštinu, tako. Ali, znate... Ali nije nerealna ako je... Ne, jeste, potpuno je nerealna. Znate, nije njegova stranka kreator politike koju vodi Francuska, nego on. On je najodgovorniji za stanje u kojoj se trenutno nalazi Francuska. On je trebao da podnese ostavku, a ne da raspusti parlament. To je odgovornost i to je prava demokratija. Ovako on prebacio odgovornost na stranku svoju koja je postigla tako očajan rezultat i sad pokušava da mobiliše političke snage u Francuskoj protiv desničara, protiv tako Marie Le Pen i drugih desničara. To je upravo to prebacivanje odgovornosti i skrivanje. Pa neću onda još 3 godine mandata tek tako, ali tako, posle velikog izbornog neuspeha da kaže, sad je meni dosta, ja se povlačim. U Nemačkoj, Nemačka kancelarija 24 sata ćuta o rezultatima izbora, a 3 koalicijne stranke su dobile ukupno 29% podrške biračkog tela, manje nego što su demohrišćani sami dobili. I on posle toga, čovjek ladno izađe i kaže, sve 3 stranke su postigle loš rezultat, tačka, moramo bolje da radimo. Gde je tu odgovornost? Gde je tu neki, jel tako, politički stav koji ti garantuje da će u budućnosti bude nešto drugačije? I šta onda imamo kao zaključak? Imamo zaključak da je Italija se na velika vrata tako pojavila sad u Evropskoj uniji. Gospođa Meloni je faktor koji ne može da se više apsolutno zaobiđe. Ona je meni trenutno jedini evropski lider koga moramo da primimo sa uvažavanjem zato što ona stalno ostvaruje na domaćem planu, na nacionalnom planu ostvaruje dobre rezultate. Svi drugi su gubitnici. Svi drugi su, ovi veliki su gubitnici. I naravno da će gospodin Melone, njen glas je da odluči ko će biti novi evropski premijer, odnosno predsjednik Evropske komisije. Evo vidjet ćete, znači to bez nje više ne može. Tako da sve, cela ta situacija ima, znači ekstremisti su pojačali svoje pozicije u Evropskom parlamentu, ali kažem, to nije nagovešte da će Evropska unija promeniti svoj stav o ratu u Ukrajini i da će početi onda da šalju golubove mira. Naravno da neće. Ispada da je Berbokova bila u pravu kada je rekla baš me briga šta glasaju, kako glasaju. Znate kako, ako neće doći do promjene. U tom trenutku je to tako izgledalo. Danas već to izgleda tako, pošto su dobili 11,5% podrške birača. Ako nastave u tom pravcu, pašće ispod 5% i nestaće se političke scene.
A inače ti zeleni nemaju nikakve veze s onim zelenima koje mi imamo u glavi kad su se pojavili prvi put u Bundestagu, pa stigli žene koje štrikaju neke vezu, neke došle sa bebama, ušli hipici tamo, bila muzika. Oni sad postali najveći jastrebovi, najekstremniji deo političkog miljeja u Nemačkoj. Pa mislim, ne znam šta se to dogodilo. Šta se to dogodilo sa tim izvornim idejama tog zelenog pokreta koji je nastupio protiv establishmenta koji u tom trenutku tako bi bile dve vodeće stranke u Nemačkoj. Tako da, ovo jeste veliki politički potres koji se vraća na nacionalni nivo i šta ja vidim kao posledicu. Ma kakav bio sastav Evropske komisije, odnosno ko će biti predsednik vlade. Mislim da će u narednom periodu dolaziti sve češće do sukoba između nacionalnih parlamenta i Brisela ili ti Evropske unije. Ovo što radi Orban, pa što radi, je li tako, Slovačka, pa malo se vidi i Poljska, to je, da ne govorimo o Holandiji, znači tek će tu da bude veliki problema u odnosima sa Briselom. Znači vidim da će nacionalni parlamenti biti prisiljeni da se vrate na onu priču o suverenosti i odbrani nacionalnih interesa i da će sve veći otpor pružati nekim nametnutim odlukama iz Brisela. Vidimo jednu grupu koja se trenutno sastala u nameri da donese, kako oni kažu, veoma važne odluke. Sastanak G7 u Italiji, nekad najrazvijenijih ekonomskih zemalja. Šta može da donese, šta može da promeni, kakva epohalna dešavanja očekujemo posle ovoga? Pa dobro, znate šta, ovaj G7 ili ovaj G7, kako ga ovaj zovu, je nešto što već sad postaje više liči na vic nego što liči na bilo šta što bi mogli da kažemo da je ozbiljno. Malo pre kad ste vi pričali o ovim zelenima, ja se setim u stvari da je Đogani 90-ih napravio Žena zelena, ako sećate onog spota. I to je to, on je praktično bio vidovit i baš je takvu prikazao ovu situaciju koju sada imamo. Oni su tamo na drvetu i ovi skoro pa da jesu. Ali je suština u tome što vi imate jednu potpunu zamenu teze. Pazite sad ovako. Pričamo o desničarima koji postadoše liberali, o levičarima koji bi trebali da vode računa o radnicima, radničkim pravima, socijalnim situacijama i tako dalje, oni postavljaju sad ratoborni. A desničari sad imaju ideju da bi se povukli iz Ukrajine i praktično stvorili mir. Potpuno se sve preokrenulo. Kao što smo rekli, ništa nije kao što izgleda. Međutim, vrlo je simpatično, i ovaj sam to probao dok ste vi pričali, da probam našim gledalcima nekako da dokučim, bar oni koji igraju šah. Vidite, u svetu su postavljeni pijuni s jedne strane i s druge strane. BRICS pijuni i, da kažem, ovi bolesnici pijuni s one strane. Ajde, tako zovemo, BRICS protiv bolesnika. I pijuni su ušli, došli su tamo do Ukrajine i sada je pola pijuna nestalo sa onih strane koji su bolesni. Je li tako? Umeđu vremenu su se rasporedili topovi svuda, konji i lovci. Međutim, bolesna strana izlači iz džaka još nekoliko pijuna. Oni su uglavnom transrodne, nebinarni i tako dalje. Naprimjer, Slovenci. Ste čuli danas da su Slovenci krenuli su naoružavaju? Spremaju se da pomognu NATO. Ja ne mogu da setim, vi ste iz te vojne industrije, da mi nabrojite jednog slovenačkog narodnog heroja. Crna Gora. Oni imaju, to je ozbiljno, to je njih 33 je otišlo tamo. Znači, i oni stalno imaju te takve pijunčiće koje će da izvlače i da bacaju u ovaj kotao da će biti Ukrajina ili će biti negde na nekoj drugoj strani. Ova strana, druga BRICS-a, nema, ona strpljivo čeka, postavila je svoje figure i sada zaozbiljno su sve ovi pijuni nekako potrošeni. I sada mi čekamo ovog trenutka da vidimo gde će i ko će kome da pojede šta. Neku ozbiljnu figuru. Ko će da pojede kome šta, da li figuru ili nešto drugo, vidjet ćemo šta će ko da jede, ali je u suštini da mi ovde sada, pričam sad o Srbiji, prvi put smo negde u nekom malom polju gde prosto još uvek nismo iskorišćeni i ostaćemo tako, nadam se, do kraja,
dok se sve lepo ne završi, pa ćemo mi da završimo naše šahovsko polje kako treba. I da smo poprilično zaštićeni što se tiče toga. I samo još ovo bih da dodam, da ovi pijuni koje sam ja pomenuo se pojavljuju, vidite, sporadično. Kako, kad, kome, šta treba. Kada je ugrožena Rusija, Kina i tako dalje, odjednom vam buknu neka ostrova za koje prvi put sam i čuo da postoje kod Australije, čak sad i ne umem da ih izgovorim kako se zovu. Odjednom se pojavljuju neke baze, odjednom nešto eksplodiraju tamo kako se zove, u Siriji. Odjednom imate rat u Gazi koji nešto nismo pomenuli večeras, ne znam. Polako. A? Jeste čuli da Netanjahu rekao da svaka žrtva koja je tamo uređena nije nedužna? A sad postavljam, pitanje od 15.000 dece, je li to nedužno? Znači, i tu smo zamenili ove teze da je neko ko je doživeo holokaust sada čini to isto drugom narodu i drugoj veri, ili kako već, kako da to predstavim, kako oni to predočavaju. Zanima me samo dotakli su se izbora i Evropskog parlamenta. Da li mislite da će zaista ova veća medijska pojava desnog sektora i ovih novih stranki nešto promeniti u Evropi? Slušajte, vi znate, da se ne ponavljam, da je turski lider osnovao partiju u Nemačkoj. Vi znate da će glasa 18 miliona muslimana u Nemačkoj i da je njihov budući premijer. Takve rezultate najbolje vidimo u Britaniji. Tamo je u Britaniji imate indice. Znači, vi sad imate jednu potpuno suludu situaciju. Toliko je sve to sad nepredvidivo. Ja ono što očekujem u Evropi, zbog velike ekonomske krize koje dolaze, zbog velikog broja zatvaranja fabrika, nedostatka čipova, nedostatka gasa i nafte i svega onoga, ja očekujem, evo verujte, možda sam ja preterana očekivanja, ali verujte, sve što sam do sada rekao, to se nekako i obistinilo, da će NATO postati deo Rusije. Jer NATO nema bližu zemlju od koje može da očekuje pomoć. Kako jedna vojska da funkcioniše bez gasa i nafte? Pa gde je taj gas i nafta? Preko čega će dođe? To je uspeh. Kamerun je jučer rekao da je to uspeh što Evropska unija u ovom trenutku nema ruski gas, naftu, energente. To je uspeh trenutno. Jeste uspeh. Ja verujem da je uspeh i zaista podržavam taj uspeh, jer on, što je veći taj uspeh, to je bliže tome da će NATO postati deo ruske vojske. A onda ćemo vidjeti gde će se završiti sve to. Kad spomenuli smo ekonomiju i sankcije, Amerika je uvela nove sankcije Rusiji. Izgleda da se na to niko nije posebno obratio pažnju, niti se iznenadio. Dmitrij Sergejevich, sankcije protiv Moskovske birže, kako možete prokomentirati, kako to skažete na žiteljih? Пока я даже ничего не могу сказать. Ну вот сами эти санкции. Но давайте исходить из тех заявлений, которые прозвучали из Центробанка. Собственно, Центробанк, как мегарегулятор, в состоянии обеспечить стабильность на всех рынках. Что они делают? А думаем ли мы над ответом на американские санкции, которые касаются и биржи, и не только сейчас, особенно много стран? Мы думаем над действиями, которые наилучшим образом будут соответствовать нашим интересам. От несколько hiljada sankcija koje su uvedene Rusiji posljednjih godina. Da imamo zašto su baš ove privukle pažnju javnosti i medija. U čemu je razlika? Centralni bank k uvedenju podobnih sankcij gotovil se už bolje polugoda i vse normativne dokumenty davno byli razoslani v krupne banki i во vse banki, находящиеся в текущей финансовой системе Российской Федерации. Поэтому какой-то неожиданностью это не стало. Инструкции, необходимые действия, отработаны. И было понятно, что подключения к долларовой системе будут, так сказать, гасить одномоментно. То есть под санкции попала и Мосбиржа, и клиринговая организация. И вообще достаточно болезненный пакет. Они, наши геополитические противники, думали предложить нам в праздничный День России. Гражданам опасаться нечего, потому что приобретение и продажа как долларов и евро, так и другой валюты, она свободно доступна в банках, ликвидности хватает, с ликвидностью проблем нет. А корпоративный сектор, он будет пользоваться котировками, которые Банк России будет устанавливать на основе внебиржевых инструментов и банковской отчетности. Да, конечно, это схема, которая во многом напоминает 95-96 года, но на сегодня банковский сектор у нас расчищен, в том
том числе во многом от зарубежных банков, которые могли бы здесь вносить ненужные коррективы в действующую картину. Поэтому, по большому счету, ничего не изменится. Доступ рублевой ликвидности к зарубежным рынкам, он будет осуществляться с помощью тех же инструментов, что и сейчас. Это обходные финансовые, криптоинструменты, бартерные сделки, сделки по импортозамещающим технологиям с дружественными странами, ну и все подобное. То есть, конечно, для любого другого государства, наверное, эти меры стали бы выключающими санкциями. Мы, конечно, возможно, заметим какую-то небольшую волатильность курса рубля, но я думаю, дальше этого не пойдет. Обыватели могут следить за курсом валют ровно тем же механизмом, который они используют с 1995 года. Заходить на сайт Банка России, который продолжит каждый день публиковать актуальный курс. Только определять он его будет не по данным Мосбиржи, а по данным внебиржевых источников. То есть тех торгов на внутрибанковском и межбанковском рынке, по данным внутрибанковской отчетности. И вот на основании этого достаточно прозрачного механизма и будет формироваться курс на следующий день. Многие говорят, что на серых рынках какая-то волатильность курса рубля может наблюдаться. Но не надо заходить на серые рынки, работайте официальными инструментами. Господин Ракичу, что покушала Америка конкретно с ovim ударцем, покушаем ударца на русскую берсу? Зашто то дошло в ovom trenutku? A vidimo po izjavama ruskih zvaničnika da su oni to očekivali. Naravno da se očekivalo. Znači, od trenutka kad su počeli da ratuju protiv Ruske federacije sankcijama, bilo je samo pitanje gdje će više da udare. Da li će biti političke sankcije na političke, znači lidere, da li će biti na biznis ili da li će biti tamo gdje ih, ja mislim, zaista najviše ih boli, a to je što imamo trenutno urušavanje ne međunarodnog svjetskog poretka, nego i međunarodnog finansijskog poretka. I to je nešto na čemu je Amerika gradila tu svoju dominaciju. Dakle, velika vojna sila, tako, nuklearno naoružanje i dominacija dolara. Odnosno, dolar kao tako novac koji je danas postao potpuno faktički bezvrijedan, nema nikakvu tako bazu, podršku. I onda su pomislili da u očuvanju dolara da će zadržati deo te svoje dominacije. Međutim, vidimo da se to krnji. Znate kako, imate sad zaista čudne situacije. Iran napada Izrael, Saudijska Arabija i Jordan pomažu Izraelu da se odbrani, tako? A na drugoj strani cena nafte raste. Zašto raste? Zašto Saudijska Arabija, kao glavni članica OPEC-a, ne želi da poveća proizvodnju nafte. I šta se sad kaže? To je jedna veoma čudna situacija u kojoj vidite da sad svako gura neki svoj interes. I gleda da se ponaša onako što je najbolje, jer tako je za njenu državu. I to Amerikanci, dok ne budu razumeli, pokušavajući ovako sa ovim sankcijama. I šta se sad dogodilo, je li tako? Ruska federacija je odmah suspendovala tako trgovinu u dolarima, nema više dolara, ne postoji za njih dolar. Ovako, da preformulišem pitanje, pošto svake sankcije do sad koje je Amerika uvela Rusiji su se obile o glavu Evropi. Na koji način će ove sankcije da koštaju Evropu? Pa vidite, to znači, stvar je veoma jednostavna. Kad gubite deo, veliki deo svjetskog tržišta, onda se okrećete tamo gdje imate tako dominaciju i nafta i gas koji trenutno SAD prodaju Evropljanima ne plaćaju se u evrima, tako, nego u dolarima. Da. Znači, oni će sad veštački da napumpaju dolar, nema više štampanja, tako, znači nema dovoljno novca i to će da Evropljane košta, jel tako, dalje da dublje zavuku ruke u svoje džepove i slamarice da bi pokrili taj skok u vrednosti dolara. Znači, apsolutno ne možete da ništa uradite, a da ne poremetite tu ravnotežu, taj sistem spojenih sudova. A na drugoj strani, izgubili su već najveći deo tržišta. Kina i Ruska federacija, vidio sam 95% međusobne robne razmjene plaćaju u nacionalnim valutama. Gdje je tu mjesto za dolar? Pa nema ga više. Nikome dolar više ne treba. On je postao nešto što će biti zbog arogantne i nasilničke politike SAD-a sve manje poželjan. I oni će morati verovatno da primene
nešto da zaštite dolar. Vidio sam da je, mislim, predsjednica rezervi, tako, federalnih rezervi, rekla da je svaki udar na dolar, udar na nacionalni interes SAD-a. I šta će onda oni da rade? Hoće da idu da pucaju ako neće da primim dolar u radnju? Šta će, sad će da napadnu Saudijsku Arabiju. 9. juna je istekao taj, taj 50-godišnji ugovor gdje su rekli da nema potrebe više da se produžava i da se u buduće nafta može plaćati u valutama koje odgovaraju, odnosno dogovoru zemalja koje budu kupovane naftu. Znači, Zamislite kako je to ustupak SAD-a u odnosu na ono vreme. Znači, oni su nemoćni da zadrže dominaciju na stari način. I veoma su nekreativni u traženju novih puteva kako da zadrže tu svoju dominaciju, a da se ona ne svede na to da pošalju nosač aviona sa, ne znam, desetak brodova u pratnji ili da nađu nekoga ko će da ratuje za njihove interese kako bi sačuvali to što im još ostalo. A šta im je ostalo? Ostala im je jadna Evropa koja jeste bogata. Dakle, da se mi ne lažemo, zemlje članice Evropske unije uglavnom su bogate. Ne govorim o ovim novim članicama koje su ušle tako preko reda, ali ima novca i u Nemačkoj, i u Francuskoj, dobro, predrađeno Italije, i onda taj novac treba da se uzme. No. I sad su oni otkrili divan način kako to da urade. Ne mora da idu da kopaju rudnike zlata po Africi i da kupuju dijamante, krvave, ovakve, onakve. Oni kaže dajte pare, imate pare, znamo da imate novac. To im je prvi Trump rekao. Morate da platite vašu bezbednost, a to znači morate da platite saradnju sa Sjedinjenim Američkim Državama. I to ne da pretplate. To se negde zove i reket, jel? A imam utisak, da to vrsta državnog reketa, niko to, mislim, još nije iskoristio taj termin, ali to upravo liči, znači, na to. Plati da ti dam zaštitu, a da li će biti zaštite, to ćemo da vidimo. Da, neki se u tu zaštitu i dalje uzdaju u tu zaštitu Zapada, pa i neku svoju politiku okreću u tom pravcu. Jedan od njih je i Pašinjan. Colleagues, this is the deal. Արդանագնում է, որ Բելարուս այլևս երբեք ես չեմ այցելի, քանի Բելարուսում նախագահ է Ալեքսանդր Լուկաշենկո։ Իսկ ՀԱՊԿ-ի հետ կապված եւ ընդհանրապես հայտարարում եմ, որ այս պայծ Հայաստանի Հանրապետության ոչ մի պաշտոնական նկարահանուցիչ Բելարուս չի այցելի։ NATO širi laži o ruskoj agresiji. Ne planiramo invaziju, izjavila je Marija Zaharova. Nemačka ne može da obezbedi Kijevu još jedan sistem Patriot, nek pošalju saveznici. Kategoričan je ministar odbrane Boris Pistorius. Dmitri Peskov poručio da Sjedinjene Američke Države ne treba da brinu zbog ruskih brodova na Kubi. Traži se najbolji odgovor na nove sankcije. Jerevan povukao ambasadora u Belorusiji na konsultacije. Traži izvinjenje od Lukašenka. Amerika objavila Rusiji rat bez pravila, smatra Dmitri Medvedev. Videli smo koji način Pašinjan menja svoju politiku u posljednje vreme. Vidimo što kaže Peskov u tim odnosima između Rusije i Armenije. Что касается Армении, мы продолжим работу с нашими армянскими друзьями. Мы будем прояснять их позицию в конце. И мы, конечно, надеемся, что в любом случае мы будем придерживаться партнерских и союзнических отношений. Думаю, что в этом в не меньшей степени заинтересованы и наши армянские друзья. Vidimo šta se dešava u Jermeniji. Vidimo način na koji funkcioniše Pašinjan. Spominje se naravno NATO pakt, Evropska unija, Francuska na prvom mestu. Ima li Amerika još uvijek snage da izaziva takvu nestabilnost u pojedinim regionima? Svakako da to njima interes. Znači, oni izazivaju krize i upravljaju krizama. Je sad pitanje koliko će imati upliva u celoj ovoj ovdje sada priče oko Jermenije, recimo. Očigledno da je Pašinjan i samo ovako jedna igračka ili instrument u njihovim rukama. Postavlja se pitanje kako se ponaša i šta osjeća jermenski narod. Dakle, oni su sada izgubili onu glavnu, da tako kažem, bezbednostnu opnu, a to je Ruska federacija, i sad vidimo da su uspostavljaju određeni odnosi između njih.
I iz ovog komentara smo vidjeli da se na neki način razmatra na neki demokratski normalan način, da se stupi u vezu sa njima bratskim, naravno, jermenskim narodom, pa i nama je naravno bratski, ali kad gledamo kako i na koji način neko rukovodstvo okreće, onda zaista dolazimo u situaciju da razmišljamo i o ovim izborima u Evropi, kad ste malo prepominjali ono. U istom je to kontekstu. Zašto? Evropa izgleda po meni i pokušava da zadrži onu svoju samobitnost i da ostane evropski kontinent što manje zavisan od Sjedinjenih Američkih Država. Ja mislim da je to poenta po mom mišljenju i da bi tu trebalo da se istaknu Francuska kao nekada vodeća, zato je ovo i galama od strane, pod navodnim znacima galama od strane predsjednika Francuske. A što se tiče Jermenije, mislim da su krenuli, što se tiče njihovog rukovodstva, veoma pogrešnim putem. Dakle, Nagorni Karabah, oni su mogli vrlo lako da reše uz pomoć Ruske federacije i uz saglasnost sa Azerbejdžanom. Ne bi bilo rata, ne bi bilo toga do čega je došlo. Sada je pitanje da li može Francuska da ih zaštiti od interesa Azerbejdžana i Turske? Sigurno, sigurno. I tu se teško postavlja pitanje. Pazite, uvaženi Borojević je pomenuo sada, ajde i kroz jedan tragikomičan govor, sviđa mi se zaista, recimo, gdje je ta nova neka Kaledonija, šta ja znam, tamo 10-15 hiljada kilometara daleko i to je strateško pitanje Francuske da tamo idu da smiruju situaciju, a očigledno je došlo do određene pobune. Ili šta ja znam da Velika Britanija pre nekoliko godina pošalje u Argentinu tamo, da ona Falklandska ostrva brani, mislim onaj kamen i tako. Tih scena od strane Zapada i njihovih mentora, tako kažem, Sjedinjenih Američkih Država, sve manje ćemo vidjeti. Sve više ćemo gledati ono o čemu uvažena gospoda ovdje večeras govori, to je onom nacionalnom. Dakle, vi imate u Evropskoj uniji od one čeličane, da tako kažem, jedne grupacije, da smo mi došli do neke vojno-političke strukture, nije čisto vojne, pre nekoliko godina su pokušali čak onaj korpus da formiraju, Eurokorpus, Amerikanci su im rekli stop, nema od toga ništa, ali vidimo da jača nacionalna svest i da oni se prosto zbunjuju šta će njima u stvari taj parlament evropski tamo, kad oni bolje prolaze u Budimpešti, recimo, sa svojim parlamentom u Slovačkoj i u drugim zemljama. Pa ne cvetaju ruže ni ovim našim susedima okolo, Rumunima i Bugarima i tako dalje. I sad kad vi vidite u kontekstu svega toga, nema ovog momenta na 51. tačci na zemljinoj kugli se vode oružani sukobi. To znači da zakon i prava i ono što je proklamovano u Ujedinjenim nacijama, u Savjetu bezbednosti, ne poštuje se, u prvom planu je gola vojna sila. Gola vojna sila koja se ispoljava kroz razno razne priče, znate, sve nekako u nekim oblandama. Da li, ali ta sila više ne funkcioniše. Evo spomenuli ste malo pre Novu Kaledoniju. Macron je odlučio da povuče zakon o glasanju koji je tamo bio i zbog čega su izašli, izvili nemiri u Novoj Kaledoniji. Zakon je stavljen sa strane, čekat će neko drugo vreme. Znači, više nema snage čak ni tamo da smiri situaciju. Ali vidite, dobro ste to rekli. Oni su poslali deo tamo njihovih jedinica. To su ovi plaćenici, ajde da kažem. Znači, legija stranaca, otišli su tamo da izvrše određeni zadatak. Naleteli su na vruć krompir i dobili su po nosu. Dobili su po nosu. Dakle, tamo je stanovništvo shvatilo dosta je više tuđeg jarma. To je najprostije rečeno, znate. Jer sve ima, kako naš narod kaže, dara, ima meru. Prema tome, oni, evo ja sam samo to pomenuo, ali pogledajte gdje su Francuzi izgubili ponajviše. Srednja, centralna i jugozapadna Francuska. Šta je uradio Wagner tamo? Godinama je stvarao uporišta. Pazite. Na Afriku. Mislite na Afriku, da. Ne, ne, mislim na Wagner. Ali u Africi. U Africi? Da. Pa ja vam zato govorim. Sad mi govorimo, imamo mi Wagner i u Americi pojedine segmente. Ajmo, ali nećemo o njima pričati, zajedno rade sa ovim jevrejskim delom. O tome nećemo. Ali konkretno, dakle, jedna plaćena vojska, organizovana vojska, ali iz jednog centra se komanduje, rukovodi po cilju, mjestu i vremenu. Oni su otišli u Afriku sa kojim ciljem? Da se taj novi kolonijalni sistem bukvalno raspada iznutra. Da se stvara svijest
i samosvijest kod tih ljudi, naroda i njihovog načina života, da on više ne može da se određuje u Washingtonu, u Briselu i u sličnim centrima, nego da oni upravljaju svojim, što kažu, resursima, svojim narodom, da poštuju svoju veru, naciju, kulturu i sve. A kakav globalizam, o čemu pričamo? Mi na globalnom planu možemo da gledamo satelitske sisteme veza, komunikacije, sportske događaje, ono što je interesantno za ceo svijet. Ali svako od nas polazi od sebe, od ličnog sebe, svoje porodice, sredine, zemlje, države, naroda u kome živi. I kome je to zabranjeno da kaže da voli svoju zemlju, svoj narod. Tako sada su ovi Francuzi izgubili oslonac dole i kako su onda to pokušali da kamufliraju? Pa Macron izlazi sa veoma oštrom retorikom protiv Rusije pre svega. On će odmah poslati snage o kojima sam ja u vašim emisijama dosta puta govorio. To se opet... Da, ali vidimo da mu je ta retorika donela samo minus na ovim izborima. Ništa nije dobio sa time. Pa šta je dobio, ali vidite šta on sad kaže. On pod jedan kaže, izvinjam se što smo, a kad ste već dotakli to, uvažene kolege su to mnogo bolje apsolvirale od mene, i upućeni su sigurno, ali ja ovako kao čovjek i vojnik gledam šta je Francuska u ovoj situaciji, odnosno predsjednik tiho dobio. Šta je dobio? Na retoričkom planu da, ali pogledajte, Le Penova je pobedila. I on bi sada sa njegovom izgubljenom strankom da formira nešto novo, da se oni opet ujedinjuju svi protiv onoga što je većina u francuskom narodu. Ali francuski narod ne želi rat. To ne želi ni čitava Evropa. Pogledajmo šta Poljaci rade. Zašto su podigli onu avijaciju? Čemu? To su im samo Amerikanci rekli da provere borbene grupe koje su u istočnom delu Poljske razmeštene gore. Znate, ima to samo cilj da se pošalje poruka da su oni kao prisutni i da moguće sve i svašta. Kad smo kod cilja i da treba da se pošalje poruka, Biden je poslao pisani dogovor Izraelu i Hamasu, da vidimo koja je strana prihvatila taj sporazum, odnosno dogovor. Colleagues, this is the deal on the table. Israel accepted this deal because it ensures its security. As President Biden made clear, Hamas is no longer capable of carrying out another October 7th, and the United States' commitment to Israel's self-defense is ironclad. Colleagues, I'll also note that this resolution rejects any demographic or territorial changes in Gaza, including any actions that reduce the territory of Gaza. And it reiterates this Council's unwavering commitment to the vision of a negotiated two-state solution, where Israelis and Palestinians live side by side in peace within secure and recognized borders, consistent with international law and relevant UN resolutions. We all agreed that a negotiated outcome along these lines is the only way forward. S jedne strane, Izrael prihvata dogovor, a sa druge strane nam pokazuje da jedno oružje nije dovoljno zastarelo da ne može da se koristi. Inače, ovo katapultiranje koje smo vidjeli je na libansku teritoriju gdje se pale šume. Na Liban nije slučajno ovako, niti je neka zanimljivost trebala da bude u pitanju, nego još jedna provokacija. U ovom sporazumu koji je predložen, koji je Izrael prihvatio, Hamas odbio, u jednom delu stoji da nema nikakvih teritorijalnih promjena na pojasu Gaze. I da na taj način Izrael stiče svoju sigurnost. Nema nikakvog govora o dve države, o priznavanju rezolucije, o svemu onome što je bilo priča. Da. Pa dobro, znate šta, mi smo ovo doživili na svojim leđima sa Kosovom i Metohijom i vi živite u jednom dobu gde pravo i pravda ne postoje. Oni su sahranjeni zajedno s ovim dolarom od pre 20 minuta što smo pričali o njemu. I ovo je sad već postalo potpuno, bilo bi smešno da zaista ovo nije tragično. Dakle, ovo je kao kada njih petorica tuku do smrti nekoga i sad kao tražimo primirje nas petorica što smo pretukli ovog jednog, a pritom taj jedan je dete.
Jer bukvalno je to tako. Znači, vi imate Netanjahu, kao što sam malo pre rekao, gde kaže nijedna žrtva nema i nije nevina. Znači, to je šokantna izjava. Kad vi znate da imate 15.000 ubijene dece i 11.000 za kojim se traga. Dakle, pretpostavlja se da je tih 11 ubijeno. Dakle, 30.000 dece. Neverovatno je da na sve to se žmuri. Ali ono što je dobro da se zna, da svet koji žmuri na smrt nevinih ljudi, nevine dece, će se probuditi u lokve krvi. I to je uvek tako bilo. I u prvom, i u drugom, i u trećem svetskom ratu. Znate, mi... Beograd je oko 50 puta rušen. I 50 puta se uzdiza. I verujem da ni Palestina, ni Gaza neće nestati. Bez obzira što su ih poravnali. Bez obzira što su im prekopali grobove, srušili škole, fakultete. Da ti ljudi sutra kad treba da se vrate, kaže, pazite, cinizam, neće se vrate, kao teritorijalno nema, a gde da se vrati? Na Poljanu. Nema, sve apsolutno je sravnjeno. Gledali smo snimke. Ne postoji ništa. I sada ti ljudi koji se jadni tamo nalaze u logoru praktično, videli ste koliko su ti zidovi, 30 metara u visi, 30 metara u zemlji, znači oni nemaju kud, oni su kao miševi koji se premeštaju s jedne strane na drugu stranu. Ali bi se nadovezao na ovo što ste vi sada rekli i možda samo da pojasnim još jednu stvar s početka ove emisije. Dakle, mi sada u Evropi i u svetu imamo korporativni fašizam. Mi nemamo politiku i više ne postoje države. Ljudi moraju da shvate da više države ne postoji. Politika, kad neko kaže politika države, ja umrem od smeha. To nije politika države, to je politika korporacije. Vi imate BlackRock koji vlada svetom. Vi imate digitalni svet, odnosno oni koji se bave društvenim mrežama, koji su vlasnici svega što mi imamo u rukama. I na sve to se polako pravi zatvaranje jednog sistema, hermetički, upravo kroz digitalni i korporativni fašizam. S početka emisije sam rekao da se uvode vize. Vidim da dobijam, evo sad ovde konstantno pitanje šta je to čemu se radi. Dakle, radi se, i moram da objasnim, da bi bilo jasno, radi se o jednom ETIAS, to se zove ETIAS, koja je digitalna platforma od 2025. godine. Svi građani koji nisu građani Evropske unije će morati da plate $7 ETIAS, morat će da skeniraju svoje lice, otisak prstiju, pravi se praktično jedna vrsta socijalne karte, to je ono što ide sledeće posle toga. Socijalna karta podrazumeva da sve centralne banke Evropske unije su povezane sa bankama, na primjer, u Srbiji. Svaki tvoj kredit, neplaćeni račun, se pojavljuje kod njih. Nećeš moći da uđeš u Evropsku uniju. Svako ko je gostovao u ovoj emisiji neće moći da uđe u Evropsku uniju. Svako ko je Hitlera nazvao nacistom, kao što sam ga ja nazivao i nazivam ga i dalje, i ZDF pisao o tome kako sam ja neko ko misli loše Srbiji, jer ne dozvoljava da njihova se privreda razvija ovde, jer napadam Hitlera, neće moći da uđe u Srbiju, osim možda na tenku, kao što je moj deda Dobrivoje došao do Beča. Ali zašto da pojasnim kod ETIAS-a, da građani nemaju, da ne uvedem neku paniku? Znači, mi nemamo vize. Ali su ovo vize, zato što na 90 dana imate pravo ulaza, nemate pravo nikakva druga, morate da obezbedite žiranta, morate da obezbedite one koje garantuje za vas i mi se vraćamo u tu bazu hermetičku koja je prožima kroz digitalnu valutu. Ko kontroliše digitalnu valutu? Korporacije. Da. I vraćamo se na to da mi živimo u eri korporativnog fašizma i zato je bitno da na Spasovdan, izvini, samo da završim, Spasovdan, vodimo računa da ne prodajemo svoju zemlju u selima, da vodimo računa o svojim bunarima i da vodimo računa da sačuvamo svoju privredu i privrednike. Postoje oni koji se bore protiv svega toga što ste sada rekli, jer to ipak nije ceo svet, već očigledno jedan deo Zapada. Čak tu borbu pokazuju i dok Biden pokušava nešto da kaže. I'm here to say, and I mean this from the bottom of my heart. No. Four years. Folks.
Folks, it's okay. Look, they care. Innocent children have been lost. They make a full point. Očigledno su u publici bili spremni, ako neko prekine Bajdena, da imaju šta da dodaju. Ali da imamo šta američki mediji govore o svom predsjedniku. You know, that was the first time I saw that tape where he loses control of his mouth. Yeah. It is frightening that he is the leader of the free world. And I'm not even making any hypotheticals. Like, oh my God, he's going to do this, he's going to do that. The problem is, now, with your own eyes, you can see he cannot be president. You know, they're going to have to have a new category for the Oscars, you know, best reanimation of a corpse, because what we're looking at right now is not good. It's not good. It's just, that left me speechless. Mm-hmm. Ova priča se odlično dovezuje na ovo što je gospodin Borović malo pričao o korporacijama. Da li ovo možda zaista dokaz da neko pokušava da obezredi izbore u državama, držeći ovakve ljude do posljednjeg trenutka i stavljajući ih na prvo mesto, ili kako reče, verovatno se našalio, lider slobodnog sveta? Vidite, u prvoj rečenici priloga stoji kao da izgleda da predsjednik SAD-a gubi vlast. Mi nikada nije ni imao. Dakle, mi da sad napravimo neke paralele, meni on odavno već liči na britansku kraljicu u onom pežorativnom smislu, tako da ima krunu i sve, a da nema nikakvu vlast. Dakle, da skratimo priču. Dakle, imate tu boku državu, imate međunarodni kapital i imate neke tajne organizacije ili polutajne koje kreiraju budućnost sveta. I tu je kraj svake priče. I ne samo da nam daju tu neku viziju budućnosti, nego utiču da se njihova vizija realizuje, a na štetu većine većeg dela čovječanstva. Tako da, gospodin američki predsjednik, uz moje puno uvažavanje, ipak je on tako na čelu te države, on odavno nema nikakvu, ja mislim, operativnu vlast, a on sam je izgubio čak i onu snagu kada je govorio o tome da je on naredio da se bombarduje, jel tako, Srbija, da je on bio taj koji je bio najglasniji zagovornik kažnjavanja. Toga više nema u njegovim govorima. Vidimo da je potpuno izgubljen u prostoru, vremenu, i ne bih želao da ga uopšte vređam, ali ako on... Ali, evo, to ali je najveći problem. Ali zašto se takav čovek drži na mestu kandidata za predsjednika za drugi mandat? Da mislite da bi im odgovaralo da imaju predsjednika kao Vladimira Putina? Da mislite da bi im odgovaralo? Znači, njima ne treba neko ko je ozbiljan državnik, njima treba tako jedna lutka koja im služe za pokazivanje i koju mogu da rade šta god hoće. To vam je kao ona lutka koja radi na... Jeste, slažem se ja s vama, ali tih privida predsjednika ima širom Evrope, ako hoćemo, tih, kako ste rekli, privida predsjednika, ali bar deluju kao predsjednici i deluju kao sposobni za donošenje odluka. Da, ali meni to uopšte ne smeta. Ako njima odgovara, kad kada njima mislim na većinu Amerikanaca, zašto bi ja bio protiv toga? Neka dožive da im se svet smeje, ne samo zbog toga što gube moć, nego zato što imaju takvog lidera. Ako im je to ideal, kako treba da gleda američki predsjednik, a sećamo se kakvi su bili neki raniji američki predsjednici i kako je to ozbiljno gledalo. Ovo više se pretvara, nije više to ni tragedije, to je sad ono farsa iz one čuvene, ili tako, metafore o tome kako se istorija ponavlja. Dakle, očigledno da oni završavaju jedan krug i ako imaju ovakvog predsjednika i ako će ga imati u naredne 4 godine, pa zavisite, mislim, on će verovatno iz neke bolesničke postelje, tako da vlada i da drži to kuferče čuveno, mislim, sa tim crvenim dugmetom. Dakle, ali meni to apsolutno ne smeta dok ne počne da u nekom ludilu, tako da se potpuno izgubi, i da onda ti njegovi drugi, treći, četvrti ešalon počnu da maltretiraju ponovo Srbiju zarad nekih starih politika i starih interesa. To je opasno. Dakle, ja se malo šalim, ali cijela ta situacija ide u pravcu velike opasnosti za čovečanstvo. Znate, lako je zapadnom mediju da kažu diktator Putin, diktator Xi, i sad vidim da će na redu da bude i indijski predsjednik. Svako ko nije
po volji ili pruža otpor ili zagovara odbranu nacionalnih interesa, on je opasnost, zato što je nešto što nisu oni. Oni su se pretvorili, dakle, u tu jednu tragično smešnu priču, ali ne žele to da priznaju. Kao i svaka velika sila, tako, ja jesu velika sila i dalje, ne žele da priznaju greške i ne žele da kažu, ajde, dobro, pogrešili smo, da li možemo da nešto ispravimo, ali tako, ajde da se nagodimo, da vidimo da li možemo zajedno napred. Ne. Uporno brane svoje položaje, svoje bogatstvo, znači da se potpuno razumemo. Znači, više ne mogu da kažu da su države blagostanja zato što su sami sebe urušili u tim suludim politikama. Gube položaj u svetu, ja mislim da trenutno... Znate kako je to izgleda? Sjećate se kako su pričali, međunarodna zajednica je stala protiv Sadama Huseina. A onda je posle 15-20 godina kada deo, ipak su priznali deo međunarodne zajednice. Više to nije, stalno su se igrali sa tim nekim terminom da mi mislimo kako su oni ceo svet. A oni nisu ni petina čovečanstva u svakom pogledu kako to tako možemo da analiziramo. I šta onda imamo? Imamo da na stari način, medijski, politički, kako god hoćete, pokušavaju da odbrane svoje pozicije u novom vremenu. No, i to naravno ne daje dobar rezultat po njih. Eto imamo kakav rezultat daje, odnosno o čemu se radi kada je u pitanju antisemitizam. Da imamo šta je tu problem ili greška. Čuli smo o čemu je reč. Gospodo, hvala mnogo na gostovanju, bilo mi je zaista zadovoljstvo. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras o aktualnostima. Za kraj pogledajte prilog o predizbornoj kampanji koja je počela u Iranu. Ko su kandidati i ko ima mogućnost za pobedu? Ja vam želim prijatno večer i ostanite uz Happy Televiziju.